jako teška utakmica, ali jako težak period iza nas, zbog toga što smo imali gusnu raspored. Nadali smo se ovako meču, Dolenjska Sreda je dobra ekipa, odigrali smo možda bolje u drugom poluvremenu nego u prvom, ali nije ovo gotovo ništa, moramo da se spremimo još bolje za revanš koji nam sledi sledeći subot. Sve mi smo znali i pre ove utakmice šta nas čeka, na što da se spremamo. Moramo da budemo još koncentrisani, još požrtvovani, još bolje ako hoćemo da prođemo. Nije gotovo, bez obzira što 7 razlike. Znači, ne idemo u Slovačku da se branimo, idemo da odigramo još jednu dobru utakmicu. Pre svega želim da se zahvalim ekipi na fer i korektnoj utakmici. Mislim da se sav trud i rad koji smo uložili protekli period se isplatio. Dugo smo se pripremali i analizirali protivnika. Pre svega želim da se zahvalim stručnom štabu koji nam je to omogućio i mislim da je to sve dalo dosta dobre rezultate. Na put krećemo, kako da kažem, kao da nismo dobili ovu danas utakmicu, krećemo iz početka. Očekuje nas jako težak meč, opet oni igraju na domaćem terenu, mi ćemo putovati koliko nam treba do Slovačke, nadam se da ćemo se pre svega odmoriti i dobro pripremiti za taj meč, da ćemo se prilagoditi njihovom terenu, očekujem njihovu publiku kao i našu koja je danas bila fenomenalna, ali opet očekujemo pobedu naše ekipe.